Dobro jutro, dobrodošli u Kanži prst na B92. Moje ime je Suzana Trninić. Moj gost ovog jutra, prvi potpredsednik vlade, predsednik Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić. Dobro jutro, gospodine Vučiću, dobrodošli u Kanži prst. Dobro jutro, pozdrav svim našim gledacima. Sa koalicijnim partnerima Dačićem i Dinkićem počeli ste razgovore o antikriznim merama. Nedavno u Ninu rekao ste da imate noćne more od stanja srpske ekonomije. Kako sad s tim morama izlaziti na kraj? Dakle, da li vas početak razgovora o antikriznim merama umiruje na bilo koji način? Pa ne, i neće još dugo. Situacija u Srbiji je takva da sve što neko kaže iz opozicije, iz vlasti, o težini stanja u kojem se nalazimo, tačno je rekao i nije dovoljno rekao. Teže je od toga. Ali to ne znači da, znate, i kad bolujete od teške bolesti, da treba da se predate, već morate se boriti. I mi moramo da se borimo da stanje popravimo. Ovo stanje je proizvod, ne kritikujući nikoga, ja i političke protivnike ne pominjem, stanje koje smo sami napravili u prethodnim decenijama. I nekako je sve došlo na naplatu. Stigli su računi na naplatu. Ja ću u najkraćem pokušati ljudima da kažem neke stvari koje možda nisu znali. Došlo je na naplatu sve oko Kosova, oko korupcije. Doći nam na naplatu sve ono što smo lakomisleno povećavali javni dug ove zemlje u prethodnom periodu, misleći da lepo i lako možemo da živimo, ne radeći i trošeći nešto što nismo zaradili. Pa i danas se zadužujemo. I danas se zadužujemo da bismo vratili ono isto što smo nekada uzimali. Dakle, kreditima vraćamo kredite i tako su nam radile sve firme, tako nam je radila država i najlakše je bilo pokrivati likvidnost prodajom evroobveznica i onda se oseti nešto novca u narodu, proizvodnje nema, nigde ničega nema, to traje od 2000-te, ali i od ranije. Ranije su bili neki drugi strukturni poremećaj, a od tada smo nekako želeli da lepo živimo i mnogo lepše od onoga što smo zasluživali. I sad je juče Miodrag Zec, gledao sam kod vas na televiziji, rekao jednu interesantnu stvar, a to je uvek su političari, uvek su vlade i uvek su političke stranke u izbornim kampanjama govorile mi ćemo dati u kulturu, mi ćemo dati u poljoprivredu, mi ćemo dati u nešto. I sad je došlo vreme da neko mora da kaže mi ćemo da oduzmemo. I to naravno nikome ne može da bude ni lako ni lepo. I to nije ni jednostavno. Ali ja želim građanima Srbije da kažem još neke detalje i još neke podatke. Mi imamo 400 firmi koje nam, ne računajući NIS, Philip Morris, BAT, dakle, koje nam učestvuju sa 45% budžeta, ove kad dodate to je skoro 60% popune budžeta. U tih 400 firmi ne postoji 3 firme koje nisu prezadužene, a ja mislim da nam 80% budžeta puni 1000 firmi svega. I kad to pogledate i kada vidite da su uzele kredite ne u 2, ne u 5, nego u 20 ili 25 banaka i da su samo kamate plaćali iz novih kredita, a ne iz toga što su stvarali višak vrednosti ili profit, onda to pokazuje koliko je bolesna srpska ekonomija, u koliko se teškom stanju nalazimo, a da tome dodate činjenicu da 41.500 zaposlenih imamo u lokalnoj administraciji, svako je, svi, nema razlike, sve političke stranke, svi, radili su to ne samo zbog toga što su političke stranke zlo, već zato što su lokalne samouprave postojali glavni poslodavci, jer se niko nije bavio privredom. Istovremeno, državna administracija, republička administracija ima 28.400 zaposlenih i ovo sve govorim, bez javnih službi, bez javnih ustanova, bez policije, vojske, gde imate još 48 plus 37.000 i tako dalje, i tako dalje. Ko to da izdrži? Koja to privreda da izdrži? Srpska privreda nije na nogama. Ona kleca. I sad morate da pronađete mere i da razmišljate o tome, a šta da radite? U politici šta god da uradite u ovom trenutku, niko vas neće podržati. Evo, pošto vam je, ovde su, video sam novine ispred vas,
Jedan dan vas napadaju zbog toga što ćete možda da zamrzavate, a sutradan vas napadaju zato što nećete da zamrzavate. Ali možda vas napadaju, radite, zato što, da... pa, možda vas napadaju zato što ne znamo da li ćete da zamrzavate ili nećete da zamrzavate. Zato što mi od premijera čujemo nećemo da zamrzavamo. Od ministra financija čujemo zamrzavat ćemo. Od vas čekamo da čujemo od neki treći odgovor. Vi kažete spremni ste na teške poteze, ali ne možete sad odgovoriti. Dakle, i sami pružate mogućnost nama da nisam govorio oko špekulacije. Ja imam pitanje za vas. Samo mi recite, jeste li za zamrzavanje ili ne? Pa to je pitanje za vas. Vi za to primate platu i za to ste odgovorni. Ja sam saglasan sa tim. Sada... Ja ću vam dati odgovor. Ja vas pitam. Jeste li vi za to ili ne? Pa to šta ja mislim građanima ništa u ovom trenutku neće značiti. Dakle, ako im vi kažete da li ćete da zamrzavate ili nećete da zamrzavate, oni će dobiti neke odgovore. Mi ćemo doneti, mi se nismo dogovorili oko toga i mnogo predloga je na stolu, ali u svakom slučaju, kao što ste me nekada pitali za ovim istim stolom, a koje su to teške mere vezane za Kosovo, a koje su to teške mere vezane za antikorupcijsku borbu, ja vam sad kažem, ono za što ću se stranka koju vodim danas zalagati, bit će da ne razmišljamo o tome kako će javnost reagovati, kako će nas kritikovati svi, već da razmišljamo o onome šta je to što možemo da uradimo u ovoj zemlji, bude bolje za 2 godine, da bar deo, mali deo, 10 ili 15% problema rešimo. Kako ćete da dođete do tih rešenja? Dakle, na koji način ćete se odlučiti za te mere? Zato i ne žurimo, želimo konsultacije sa svim domaćim stručnjacima, međunarodnim stručnjacima, predstavnicima najmoćnijih svetskih finansijskih institucija. Želimo da dobijemo mnogo predloga o kojima ćemo se izjasniti. Ili imate vremena? Toliko? Koliko će to da traje? Imamo. Mnogo je važnije da donesemo dobre i, rekao bih, odgovorne i ozbiljne mere, nego da li ćemo 5 dana pre ili 10 dana kasnije mere doneti. Ako me pitate, za ove mere je kasno već bilo 2006. Pa niko o njima nije razmišljao. Nekako je došlo vreme da i to postavimo na pošteniji i odgovorniji način pred građane Srbije i da kažemo u kakvom se stanju zaista nalazimo i da pokušamo da to promenimo. Pošto ćete konsultovati, dakle, i stručnu javnost i političke partije, ko će onda tu imati poslednju reč? Dakle, može MMF, Svetska banka ili ne znam kakvi stručnici da kažu šta mora da se uradi, ali može i lider SPS-a da kaže da to ne dolazi u obzir i da to njega ne interesuje. Dakle, čija će poslednja biti kada je reč o tome koja ćete mere da sprovodite? Vlada Srbije će doneti poslednju odluku i izaći ćemo pred građane Srbije potpuno otvoreno, iskreno i reći šta je to što mi mislimo da je najbolje u ovom trenutku za zemlju. Hoćete mere, kako sad piše Blic, da se vade iz šešira? Mali ješ. Svaki šešir je nedovoljno velik da bismo izvukli dovoljno potrebnih mera, a suviše mali da bismo našli jednu dovoljno ohrabrujuću i dovoljno uspešnu meru da bi nas izvukli iz teškog stanja u kojem se nalazimo. Tako da, kako god da to nazivate, situacija je suviše ozbiljna da bih se čak i metaforama igrao. A mi, naše je da uradimo sve i da se borimo i brinemo za budućnost, da se borimo i brinemo za one koji za koje želimo da ostanu u ovoj zemlji, da mogu da rade, da obezbedimo. Imamo mnogo posla i tome ćemo se posvetiti, pre svega kreiranju neuporedivo boljeg investicionog ambijenta. Dakle, skraćivanju procedura za dobijanje dozvola, da vidimo kako vlada može da razgovara na brži i bolji način sa strateškim partnerima. Nešto je uradila Hrvatska, ali to moramo da popravimo, pošto je to bilo izloženo i kritici dela njihovih investitora. A što to nismo do sada uradili s ovih godinu dana? Vi ste dovodili investitore. Jesmo. Bilo ih je dosta i kakvi su tu bili rezultati? Pa dobri. Došli, videli i otišli. To nije tačno. Pa evo sad, ja mislim da ćete već u narednih nekoliko dana imati nove ugovore i očekujem i Etihad i mnoge druge da uđu u JAT. Dakle, ako mislite da je to mali problem rešen, ja mislim da nije. Samo čekam da se završi ta cela priča. Krenula je realizacija naših ugovora vezano za raketu Alas. Dakle, niko nije došao pa otišao od tih ljudi. Očekujemo da dođe još mnogo veći broj ljudi. I mi smo otvorili
radna mesta, ali je to nedovoljno. Otvarali fabrike, ali je to nedovoljno. Moramo da napravimo neuporedivo bolji ambijent, ne samo da dovodimo i to što će da dođu preko prijateljskih linija, poznanstava, političkih veze i tako dalje. Moraju ljudi da sami budu zainteresovani zato što će Srbija ponuditi neuporedivo bolji ambijent od drugih. I zbog toga je za nas važno dobijanje datuma 28. juna i zbog toga je važno da posle toga dodatno popravimo tu vrstu ekonomskog ambijenta o kojoj ja govorim. Na tome ćemo raditi takođe ne 3 meseca, već godinu dana. O datumu ćemo da razgovaramo. Još moram da vas pitam o tim merama, jer nisam dobila sve odgovore. Dakle, ako će i stranke u tome učestvovati, hajde da ne tražim da pretpostavljate šta će predlagati i vaši koalicioni partneri, ali da mi kao predsednik Srpske napredne stranke kažete za šta ćete se vi za tim stolom kad se bude razgovaralo zalagati. Zalagaćemo se za rešavanje problema preduzeća u restrukturiranju, zato što država ne može bezbroj godina da plaća nešto što ne radi i ne funkcioniše. Zalagat ćemo se za reformu državne uprave i to će biti najteži zadatak za nas. I mi ćemo to direktno predložiti sa svim teškim posledicama. Zalagat ćemo se za neuporedivo veću finansijsku disciplinu i za veću kontrolu rashodne strane budžeta. Što znači da ćemo svi morati da trošimo neuporedivo manje i ne na sitnicama da pokazujemo. Naravno, i to su stvari koje su važne. Ja nekako već 2 ili 3 puta sam na sednicama vlade pitao, ali mora ovoliko ljudi da putuje? U redu je kad putuje predsednik vlade. U redu je kad putuju ministri koji ima to posao. U redu je da se srećete. U redu je da širimo svoje vidike. Ali mora toliki broj službenika da ide, a da rezultate nismo videli. I kad pogledate koliki su troškovi, pa mogli smo da uštedimo nekoliko miliona evra samo na putnim troškovima i dnevnicama. Neki od nas ne uzimaju dnevnice, ostali ljudi jedva čekaju da uzmu dnevnice pošto im plate nisu velike. Pa pogledajte koliki je trošak za državu. Naveo sam jednu stvar. Pa kažu, sa nekim solidarnim porezima možemo da uštedimo, ne znam, 7 miliona. Pa ja sam izračunao da samo ovome možemo da uštedimo polovinu od te sume. Dakle, sami moramo da pronađemo mnogo mesta gde možemo da uštedimo. Ne smiju da nam se ponašaju direktori preduzeća bahato. Ne smiju drugi dan kako dođu na posao da kupuju najskupocenije automobile, kao što neki čine. I zato sam rekao da ta priča o rekonstrukciji vlade nije priča samo o ministrima. Kad govorimo o vladi, pričamo o širem segmentu, pričamo i o ministrima, i o državnim sekretarima, i o direktorima javnih preduzeća, službi, ustanova, dakle, to je sve ono što u stvari je takozvani upravljački sektor u Srbiji. Pa da vidimo, ako je najvažniji posao nekome, kad uđe u neku banku, da peti dan razmišlja o tome da li će Mercedesa S-klase da zameni sa 2 Audije ili ne znam šta, i nemaš drugih problema, a pri tome imaš 550 neobezbeđenih kredita datih u prethodnom periodu, kolaterali nepostojeće, lične menice, pa onda ili vi niste normalni, ili ste toliko bezobrazni i bezobzirni da ja nemam drugu reč koju bih za to iskoristio. Kako ćete to da sprečavate? Dakle, direktori preduzeća nisu samo vaši kadrovi, to su kadrovi... Potpuno mi je sve jedno. Ja ću vam navesti jedan primer kojim sam šokiran i to ćemo rešavati, možda je pogrešna reč, valjda je to negde postalo uobičajeno. Mi smo postali, u našoj zemlji postoji jedno specifično zanimanje koje bih nazvao doktori za kombinacije i za nešto da uradite što nije direktno suprotstavljeno zakonu, a da u stvari suštinski izvrgavate zakone zemlje i duh zakona ruglu. I, na primjer, mi imamo novi zakon o javnim nabavkama. I taj novi zakon o javnim nabavkama, naravno, nije bio lak za sprovođenje od početka, jer je mnoge promene uneo, negde i otežao te prve nabavke, dakle, ali veoma važan zakon koji je podržala cela Evropa i ceo svet, cela Evropa, dakle, i Evropska komisija i Venecijanska komisija, svi dali najbolje ocene. Međutim, šta se dogodi? Ne znam da li ste znali. U našoj zemlji je moguće da ako je postojalo pismo o namerama, o nekakvoj nabavci još od pre 2 godine i godinu, oni vam kažu da su ušli u postupak nabavke još u to vreme. I da bi izbjegli ovaj novi zakon, idu u nabavku od 800 miliona dinara. Pazite, 800 miliona dinara. Ne pričamo o nabavci od 8 miliona dinara, već 800 miliona dinara. Jedno
preduzeće, deo javnog preduzeća, ne ide na tender. Pazite, ne idete na tender za nabavku određene opreme ili brojila, svejedno, od 800 miliona ne ide na tender, nego ide na restriktivnu nabavku. I sad, šta god da se desi o tome, tih 7,5 miliona evra, ja moram da vas pitam, a kako ćete da mi objasnite da je to izvedeno pošteno? A kako ćete da mi objasnite, da mi kažete da je to zato što ste dostavili pismeno sa 107 potpisa građana koji su insistirali na tome da dobiju brojila? I da ste time dobili potpis ovoga iz zaštite potrošača ili ne znam već kako se zove. Jel vi imate punu kontrolu na tim kako se sprovode javne nabavke? Nema, pa kako možete da imate punu kontrolu? Mislim, da li ste u toku, da li možete da garantujete da se taj zakon sprovodi onako kakva mu je bila namera, da sprečava... To radi upravo za javne nabavke i mislim da će efekti biti dobri. Mislim da će efekti biti dobri, a da li će sve biti dobro, pa neće nikada. Da li znate da je ukinuta jedna od nadležnosti Uprave za javne nabavke koja se odnosila na pružanje savetodavne pomoći naručiocima i ponuđačima? Ne. Dakle, to je praktično bilo pravno savetovalište za ponuđače i to je praktično bila jedna od tih prvih nadležnosti uprave i ona je ukinuta. Kome sad uopšte ljudi mogu da se obrate? Kakav je motiv uopšte da se ukine jedna od tih nadležnosti? Nisam razumio ni šta je bio smisao takve nadležnosti. Pa da mi kažete o čemu se tu radilo. Ja mislim dakle, da je zakon potpuno jasan. Dakle, nešto što je pravno savjetovalište za ponuđače. Mi smo imali, mislim da je zakon toliko jasan i toliko jednostavan po tom pitanju, da su pravila toliko pošteno postavljena. Zna se kad, kako i na koji način, pod kojim uslovima se sprovode javne nabavke. Ne vidim šta je tu bilo kome ko se bavi poslom nejasno na bilo koji način. Prosto mi se čini i tamo gde je bilo nejasnoće, posebno oko zdravstva i primjena novih mera i ko su nosioci ovlašćenja za sprovođenje javnih nabavki, pre svega, mislim da je to rešeno i da više takve vrste problema nema. A kakve mere ćete preduzimati ukoliko se pokaže da zloupotrebe postoje? Ili ako postoje u vladi, ako ministarstva raspisuju tendere? Pa dobro je dok raspisuju tendere, loše je kad nema tendere. Dobro, ali kad raspišu, a tu se pokaže zloupotreba? Sve će biti u skladu sa zakonom, podrazumeva se. Zato smo ovo preduzeli. Znate, ja sam vam ovo rekao zato što postoje neverovatne stvari. Vi imate preduzeće jedno u našoj zemlji i sad generalni direktor kaže želim internu reviziju dela svog preduzeća. A onda mu moji partijski kadrovi ili nečiji drugi partijski kadrovi kažu ne možeš tu da uđeš. Ne možeš tu da uđeš, ne možeš da dobiješ papire. Ne možeš da vidiš kako smo potrošili pare. Ne možeš da vidiš koliko para mi imamo na računu. Iako smo ti mi osnivači. Dakle, to ima samo u našoj zemlji. To ima samo u našoj zemlji. I to se dešava danas. Ja ne kritikujem nikog drugog, kritikujem ako hoćete sebe. To se dešava danas. I ponekad sam zbog toga očajan. Ali čim sam ovo rekao, jasno vam je da će mere biti preduzete. Jasno vam je da će mere biti preduzete. To je pitanje kada, prema kome, danas, na koji sutra, način. Danas je sutra. Danas je sutra, je ali to ne možete... Pa to je vrlo relativno. Znate... Vrlo je relativno. U ovoj emisiji smo razgovarali. Podsjetit ću vas, ja sam se spremio i pogledao sam naš posljednji razgovor, pa smo pričali o tome, dobro, nismo verovali oko Miškovića ili ne znam šta, ali imate Galeniku i kad sam vam rekao, doći će na red i Galenike, kao što vidite, došlo je na red i Galenika. Ono što mi moramo da uradimo i što pravimo, jeste sistem. U Skupštinu su i ušlo u proceduru nekoliko sistemskih zakona iz oblasti pravosuđa. Ulazi strategija za borbu protiv korupcije. Ulazi mnogo važnih stvari. Polako sistem postavljamo na noge. Polako sistem postavljamo na noge. Ali ako sam vam ja na najotvoreniji način sada govorio o našim problemima danas, mogao sam da pričam 10 dana o onome šta je ostavljeno i onome što je iza nas. Ja to nisam uradio. Ja mislim da je pošteno pred građanima Srbije pre svega pričati o svojim greškama, ne baviti se drugima. Ja ni danas neću reći ni jednu reč o našim političkim protivnicima, niti sam zato došao da bi bio zajedljiv prema bilo kome. Zajedljiv sam prema sebi i prema nama i prema tome što ne možemo da postignemo onakve rezultate kakve bi bilo normalno da u jednoj normalnoj pristojnoj zemlji možete da postignete. U toj emisiji koju pominjete, u kojoj ste bili, tačno je, vi ste tada govorili o gospodinu Miroslavu Miškoviću, sada se čeka potvrda podignute optužnice.
protiv gospodina Miškovića, da li isključujete mogućnost da mu pritvor istekne pre potvrde te optužnice? Da li to može da se... Ne isključujem ja nikakvu mogućnost. O tome, dakle, prvo je pitanje stava tužilaštva, zatim je pitanje kako će odluku doneti sudija, istovremeno pitanje da li će biti, da vidimo šta će biti jedna optužnica, da li će biti još optužnica, jer ima još predmeta u onih 24, dakle, prosto ne želim da se mešam ni na koji način. Možda će ga neko danas pustiti iz pritvora, možda ga neće pustiti, prosto to nije moj posao. Kako biste to prosto prihvatili, kao pobedu ili kao poraz? Ne, to nije puštanje iz pritvora, nema nikakve veze sa procesom. Ja mislim da ne postoji proces ili da se proces ne izgura do kraja. To bi bio poraz države u svakom smislu. A razume se da bih snosio konsekvence, ali ja ne mogu da govorim o tome kakav će biti konačni rezultat, a to sa pritvorom nema nikakve veze. Ja bih volao, kad bismo inače mogli da imamo, ne za gospodina Miškovića, ne za bilo koga drugog, kad bismo inače imali manje ljudi u pritvoru, manje troškova oko pritvora, a mnogo brže sudske postupke. To bi bilo neuporedivo bolje za državu. Nije pritvor. To je u prethodnom periodu je napravljeno da je pritvor suštinska mera. Pritvor je mera koju preduzimate kad morate. A ne zato što je... Jer pritvorom vi posle toga na neki način, kad je pritvor godinu dana ili dve godine, mi smo neke ljude držali po 4 godine u pritvoru. Kada ga držite toliko u pritvoru i onda vršite pritisak na sud da on mora da donese osuđujuću presudu i ne može da donese oslobađajuću presudu, jer će onda država biti u ozbiljnom problemu. Kad kažete bilo koga drugog, kad je bilo reč o saslušanju gospodina Beka, vaša stranačka najbliža saradnica, gospođa Tabaković, tu je sedela gde sad vi sedite, i kada smo o tome razgovarali, ona je kroz jedan širok osmeh konstatovala da je Beko vešt čovek, da ume da se, kako je rekla, provuče kroz rupe u zakonu. Ja sam rekao... Da li je to ta sigurna odbrana danas? Ja sam reagovao... Ljudi ja sam, iz tog korpusa. Ja sam i tada reagovao na to, i kao što ste videli, posle toga 5 ili 6 puta je gospodin Beko bio na saslušanju povodom različitih predmeta, pre svega oko Luke Beograd. I ne mislim da je Jorgovanka mislila da je on zaštićen, već je želela da kaže nešto što sam ja danas na svojevrstan način rekao u jednim novinama. Da li vi mislite da neko štiti gospodina Vlahovića, recimo, oko predmeta Sartiti? Ja vam kažem, ne šteti ga niko. Ali ne može niko da uhapsi nekoga u ovoj zemlji zato što su to napisale novine, ili zato što bih to želeo ja, ili zato što biste to želeli vi, ako za to ne postoje dokazi. Dakle, ako postoje dokazi za gospodina Beka, gospodin Beko će odgovarati pred nadležnim državnim organima. I tužioci ga već saslušavaju. Ako ne postoje, neće. Neće niko da izmišlja bilo kome zato što nekoga volite ili nekoga ne volite, i da li mi se dopada Vojin Lazarević ili mi se ne dopada, ili mi se dopada ovaj ili onaj. Ne. Rade nadležni državni organi, svi ti predmeti, 24 predmeta, i Luka Beograd, i C Market, i svi ostali predmeti, biće rešavani i rešeni u toku ove godine, kako smo obećali građanima Srbije. Očekujem da se tu kaže ovo je bilo tačno, ovde su izvršene mahinacije, zloupotrebe, ovde nisu izvršene, i da jednom sa tom, da tu priču posle toga zatvorimo. A kad gospođa Mihajlović govori o tome da je gospodin Bajatović oštetio Srbijagas, pa govori o milionima i dinara, evra, kad je reč o šteti koja se nanosi tom preduzeću, da li je to priča zasnovana na dokazima ili šta? Kada govorite o šteti koja je o poslovanju preduzeća, iz mog ugla, dakle, jedan je taj ugao, a drugi ugao krivično-pravne odgovornosti. I što se tiče krivično-pravne odgovornosti, ukoliko postoji osnov sumnje ili osnovana sumnja da je počinjeno krivično delo, svako će odgovarati, bez obzira na ime i prezime. Da li je Aleksandar Vučić, Zorana Mihajlović, Dušan Bajatović ili bilo ko drugi. Vi jako dobro znate, verujem, koliko dugo se iz vaše stranke govori o tome i zbog čega se onda ti potezi ne povlače. Dakle, zašto još niko nije odgovoran i dalje to na... Ostavljate prosto mogućnost da se to tumači kao šta je to, stranačko prepucavanje, ili tu zaista ima materijala za ozbiljnu sumnju? Isto ste mi to rekli i po pitanju Galenike. Ja vas samo molim za strpljenje i ni za što više vas ne molim. Ne možemo ljudi
Ne možete da stignete sve da uradite. Ne možete da stignete. Mi sad imamo u obradi samo radna grupa što radi, to je 15 predmeta. A šta mislite koliko ljudi mora da bude angažovano? Koliko ljudi mora da radi? A imate gangrenu, tkivo koje vam otpada i uvek ćete pronaći jedan primer. Uvek ćete naći neki primer ovakav ili onakav. I uvek će da govori neko, ovo je selektivno, jer će da pronađe jednog koji nije. Pa, ja mislim da građani danas više to ne žele ni da slušaju. Ljudi u Srbiji znaju da nema zaštićenih. Ja smijem vas da pitam, a ko je taj ko je zaštićen? Prosto ne postoji takav. Ne postoji takav. I ja sam ponosan na tu činjenicu. To je jedan od važnih rezultata vlade. Kao i to što mislim da je bitno da kažem da se vlada razlikuje u svom pristupu, u svom radu, u odnosu na ostale vlade. Mi nismo bežali od problema i sklanjali se, već smo išli u susret problemima i rešavali ih. I tako ćemo da radimo i u buduće. I ove probleme ćemo da rešimo. Nikada nećemo rešiti sve probleme. Nikada neće ljudi biti zadovoljni. Nikada potpuno zadovoljni. Dobro, ali kako pravite svoje prioritete? Dakle, ako se o ovom problemu jako dugo govori, dakle, ja samo je to pitanje ko je tu odgovoran? Gospodin Bejatović, zato što je činio, dakle, nije radio po zakonu i napravio tu štetu, kako tvrdi gospođa Mihajlović, ili gospođa Mihajlović koja obmanjuje javnost jer to nije tačno? Veoma brzo će to biti poznato. Koliko je to veoma brzo? Pa nemojte me pitati za dane, ali veoma brzo. Koliko imate vremena? Dakle, govori se o izborima, paralelno se govori o rekonstrukciji vlade. Ja mislim da Srbija nema vremena zato što ne možete da stignete sve da uradite što je neophodno. Ogromna energija bila potrebna da bismo priveli kraju dobijanja datuma. Nadam se da ćemo dobiti datum. Juče sam rekao i gospodinu Lajčaku i brojnim mojim nemačkim prijateljima i svima drugima. Na kraju krajeva i oni su se saglasili, oni su rekli da ova vlada, nisam to ja rekao, oni su rekli da ova vlada za 10 meseci uradila mnogo više nego prethodne 10 godina. Na osnovu onoga što vam kažu, da li ste bliže tome da ćemo datum dobiti ili da će ponovno... Da, znači vi znate da ja nisam optimista po svojoj prirodi, ali mislim da bi bilo nemoguće za njih da objasne građanima Srbije zašto datum nismo dobili. Mislim da je to jedna od stvari. I sa druge strane, oni znaju da je vlada preduzimala hrabre, teške i odgovorne poteze u različitim sferama društvenog života. I ne mislim da Srbija popravila i svoju poziciju u regionu. Srbija je izvor i izvoznik stabilnosti, ako to mogu da kažem, sa svim zemljama u okruženju. Danas imamo bolje odnose nego što smo imali pre godinu dana. Suštinski bolje. Možda nemamo lične odnose bolje sa ne znam kim, možda nismo najbolji u tom marketingu, ali suštinski bolje odnose, to ću vam reći i u Makedoniji i u Crnoj Gori. Mislim da to sa Hrvatskom ide sve bolje. Mi ćemo, dakle, ono što su oni tražili, mi ćemo ispuniti. Očekujemo da oni ispune ono što smo mi tražili. Čekamo njihove predstavnike ovde u dva navrata pre dobijanja datuma i oni će podržati Srbiju na tom putu 21. i 25. i Vesnu Pusić i Mimicu, ako se ne varam. Tako da, napravili smo nešto što očekujem da predsednik Nikolić uskoro se sretne sa predsednikom Mađarske ovde da se napravi jedna deklaracija o drugačijim odnosima, o svem onome što se zbivalo u prošlosti. Mislim da smo mnogo toga napravili i u tom pogledu i ono što je za nas sledeći u antikorupcijskoj borbi smo govorili, ono što je sledeća važna stvar za nas, strašno važna stvar za nas, najvažnija za građane Srbije, je to da se u potpunosti posvetimo ekonomiji, da se u potpunosti posvetimo investicijama i da rešavamo ono što je život, jer mislim da smo po prvi put možda stvorili ozbiljnije uslove, političke uslove, da bismo time mogli da se bavimo. Koliko datum utiče na to? Koliko će onda odredi i političku sudbinu vlade? Dakle, da li će se ići na rekonstrukciju ili će se ići na izbore, o čemu se vrlo otvoreno govori? Dobijanje datuma je kao... Ja sećam se kad smo bili deca pa smo gledali one slalom, križe i ove ostale naše, pa imate ona prolazna vremena. E sad, datum je prolazno vreme za Srbiju. To bi bilo veoma dobro prolazno vreme. Istovremeno signal svim investitorima da je Srbija
jeste na evropskom putu, da je to uređena zemlja. Mi se odmah hvatamo u koštac sa poglavljima 23 i 24, dakle, pitanjima pravne države, vladavine prava ove zemlje, dakle, rešavamo ono što su suštinski problemi za investitore i očekujem značajno veći dolazak investitora u našu zemlju. U tom smislu je za nas od izuzetnog značaja. Ja ne mislim da su građani Srbije preterano željni izbora i izborne matematike političke stranaka. Građani Srbije su željni rešavanja problema. Ja nikada ne mogu da kažem i da garantujem da nekih izbora neće biti, zato što nikad ne znate u kakvoj ćete situaciji se naći. Ali da li želimo izbore zbog toga što je rejting Srpske napredne stranke visok ili najviše od 90. godine koje je jedna politička stranka imala, dakle, u poslednjih 25 godina? Ne. Dobro, vi se sećate 2003. i demokratske stranke i pozicije koje ona tada imala i odluke da se tada ne izlazi na izbore kada su imali najveću popularnost. Ja verujem da ste upoznati sa tim kako se to... I tada kada su imali najveću popularnost, imali su 27%. Dobro, ne kažem da su imali toliko koliko, ne želim da umanjujem to koliko vi imate. Ja vam samo govorim o jednom slučaju iz prakse. Ali da li vi mislite, pošto to čitam i slušam različite analitičare, ali vi mislite da je nečiji motiv bavljanja politikom isključivo koliko će njegova stranka da ima? Pa ja sam rekao one večeri kada ja mislim da je postignut istorijski rezultat, iako neki kažu da nije, moglo je u malim opštinama, moglo je u nekim manjim beogradskim, a ne u tako velikoj, jednoj od najvećih srpskih opština, peta ili šesta srpska opština po veličini, dakle, a treća u Beogradu po veličini. Govorite o Zemunu. Govorimo o Zemunu da dobijete toliki broj glasova. Nikakvog triumfalizma niste videli. Ali tamo ta politička opcija koju vi predstavljate i koju ste predstavljali takođe dobro prolazila i u prethodnim godinama, je li tako? Samo niste hteli da kažete građanima Srbije, ja ne želim da nastavim tu polemiku, ali evo, zarad istine, 2009. godine SNS je pobedio Zemunu sa 32% glasova i 18.000 glasova na istu izlaznost. Sada smo dobili 29.500 glasova. 11.500 glasova više, a neki su dobili 11.500 glasova manje. Čime ćete se rukovoditi? Samo sam želeo da vam kažem da je istina malo drugačija, a žao mi je i moću da se zahvalim. Najčešće me kritikuje, ali neretko ima veoma duhovite komentare po tom pitanju gospodin Basara. I on je, čini mi se, to na najbolji mogući način opisao, a kad slušam te priče o izlaznosti, iako je sad bila najveća izlaznost, onda nemate više nikakav komentar. Najbolje je da niko ne vidi oko sebe šta se dešava ili da im služi ovaj i svaki drugi studio za napade na SNS. Ja neću uzvraćati uopšte. Čime ćete se rukovoditi kada budete donosili odluku o izborima? Dakle, ja sam i te večeri u Zemunu, bez ikakvog triumfalizma, i svim našim ljudima je naređeno da ne pokazuju bilo kakvu vrstu bahatosti i osionosti i niste videli. Zato što je naša odgovornost sada još veća. To je bila pre svega poruka nama. Tražimo da budete još odgovorniji. Tražimo da budete još ozbiljniji. Tražimo da, i te večeri sam najavio, smene naših ljudi, onih koji nas brukaju, onih koji idu sa po 10 telohranitelja, a ne predstavljaju ništa u ovoj zemlji, onih koji idu sa po 3 one, kako se to, već sam i zaboravio, što se okače na automobil, pa svira, pa pišti, pa ometa ceo grad, ne bili pokazali da su mnogo važni, sirene ili već, ne znam, sam. O kome to govorite? Ima i koliko hoćete. I u vašoj, i pričati o ljudima iz vaše stranke? I u našoj, naravno. Mm-hmm. I upravo sam o tome govorio i to sam rekao te večeri. I rekao sam jednu važnu stvar, čini mi se, te večeri, a to je bolje da imamo 10 i 20% glasova manje, a da 5 ili 10% ljudi bude u Srbiji zaposleno više. I bit ću zadovoljniji nego danas. I ja i mnogi od mojih saradnika. Ja mislim da je to odgovoran odnos prema zemlji. Ako to neki ljudi ne razumeju, ja mislim da oni imaju problem. Ja mislim da neki u našoj stranci to nisu razumeli. Mnogi jesu. Ima mnogo ljudi koji na dobar, pošten i odgovoran način svoj posao rade. Ima neki koji nisu. I ko nije? Mi ćemo, pa vidjet ćete to veoma brzo. I zato sam vam ja rekao,
Zato sam vam ja to rekao. Kroz rekonstrukciju vlade? Sasvim izvesno. Kada? Pa da samo sačekamo da završimo. Imaćemo mnogo napora za dobijanje datuma, mnogo poseta, mnogo odlazaka. Očekujem da svakako odem i u Italiju i u Nemačku pre dobijanja datuma, da se sretno pretpostavljam i sa italijanskim premijerom i u Nemačkoj da završimo sve što je moguće na važnim mestima, da pokušamo još jedan put da razgovaramo sa predstavnicima i Bundestaga, onima koji odlučuju, da vidimo da uradimo sve što možemo, a onda kada završimo tu veliku stvar za zemlju, onda kreće, da se možda pogrešno izrazim, nova era, pa da rešavamo naše... A koje su greške zbog... Pričalo se o rekonstrukciji vlade, bavili smo se nekim drugim pitanjima, a onda je krenula ta priča o Kosovu, Brisel je došao u prvi plan. Ali koje to greške niste zaboravili svojim ministrima, a koje će biti tema rekonstrukcije vlade? To su rezultati. Ja ne želim da imam nikakav lični odnos. Pa da li je lični odnos? Da li znate kakvo mleko piju vaše deca? I da li vi danas znate koliki je aflatoksin u mleku koje mi koristimo? Piju dobro mleko i ne znam da li je ovakav ili onakav, ali znam da piju dobro mleko. Istovremeno znam da ti koji su o tom mleku pričali, umeđu vremenu su od mleka kupili stanove u Beču, a svi ostali farmeri, kako to neko popularno kaže, ja bih rekao naši seljaci i paori, su ostali bez, u najmanju ruku, svojih štala i bez nekoliko krava. Ali vi ste lično, gospodine Vučiću, u martu govorili da će koliko za 15 dana taj nivo da se snizi na 0,05. Kao što ste primetili, u najvećem delu smo u tome uspeli. I očekujem da se to i formalizuje uskoro. Nisam vas razumela. Očekujem da se to... 10 puta veća je granica... Ne, očekujem da se, ja sam vam rekao suštinski, a očekujem da se uskoro to i formalizuje. A što to znači? Možete da mi objasnite? Očekujem da ću odluku doneti o tome da se ponovo u podzakonskim aktom smanji dozvoljeni nivo aflatoksina, iako mislim da je već postignut različitim merama koje je vlada preduzela. I Ministarstvo poljoprivrede. Dobro. Ubacivanjem onih dodataka i svim ostalim stvarima, dakle, sve ono što je već moralo da bude preduzeto i što jeste preduzeto. Ajmo još ovaj krug da zatvorimo time da mi direktno odgovorite na pitanje. Da li možete da garantujete da izbora neće biti do kraja ove godine? Ne, ja neću da garantujem takve stvari. Niti ću da garantujem da će ih biti. Ono što smatram veoma važnim za našu zemlju i što smo postigli u prethodnom periodu i za našu vladu, to je da smo mi ljudi koji predstavljamo pouzdane partnere svakome u svetu, ali i građanima Srbije. I ono što kažemo, da to uradimo. Ne možete uvek sve. Vi nikada nećete ispuniti 100% onoga što želite ili što učinite, ali da sad nekoga obmanjujemo ili da nešto mislim, ja to ne mogu da kažem i ne mogu da znam. I to neće zavisiti u svakom slučaju ono što obećavam građanima Srbije, što im garantujem, to je da to neće zavisiti od ličnih ili partijskih procena, već u situaciji u kojoj se zemlja bude nalazila. A da li imate poverenje u svoje političke partnere u okviru koalicije? Mi smo do sada postigli ozbiljne rezultate i oko ključnih stvari i oko ključnih problema sa kojima se ova zemlja suočavala, mi smo i razgovarali i dogovarali se. Ko će, ukoliko mere koje se donose ne daju dobre rezultate, ko će za to da bude odgovoran? Svi. Cijela vlada? Svi. Svi. Dobro. To vas pitam zato što prosto se stiče utisak da je sve to prebačeno na Ministarstvo financija koje vodi gospodin Dinkić i sada i nove poreske mere koje su sprovođene, te se tu sad postavlja pitanje koliko i vi sami verujete gospodina Dinkića i to što on radi, jer činjenica je da veliki broj vaših birača, članova stranke, se i dalje rukovodi onim što ste vi mislili nekada kad ste držali onaj dres sa zatvorskim brojem i imenom gospodina Dinkića. Da mi mislimo isto o svim stvarima, bili bismo u istoj političkoj stranci, ali nismo u istoj političkoj stranci. Ja mislim da je i Ministarstvo financija preduzimalo važne mere od kad smo ušli u vladu Republike Srbije. Vi zadovoljni tim merama? Pa ja nisam zadovoljan onim što sam ja radio. I nemojte da me pitate, zato što nikada nisam zadovoljan i nikada neću biti zadovoljan. Pa dobro, ali ovo i tekako utiče na to kako mi svi ostali živimo. Ne, da li sam zadovoljan time kako ljudi žive? Naravno da nisam. I sada ćemo se baviti svi zajedno
ne samo ministarstvo financija, već cela vlada, onim što jesu ključne stvari. Svako ima svoje odgovornosti u svojim resorima, naravno, ali ćemo se sada svi zajedno, rekao bih, celo društvo baviti onim što je najveći problem srpske države i svih naših građana, to je i bolji životni standard i ekonomija. I donećemo najbolje rešenje. Tu nema ili jedino moguće rešenje. Ali mi moramo da popijemo, rekao sam, znate, za teške bolesti. Kada imate rak, pa ne možete da se izlečite time što ćete da popijete onaj slatki sirup za kašelj. Ali možete da probate sa najekstremnijim hemoterapijama i tako dalje. Dakle, nama je potrebno najekstremnije lečenje. Nama su potrebni najteži lekovi, veoma gorke pilule. I mi ljudima to moramo da kažemo. Mi ne smemo to da krijemo od našeg naroda. Ne smemo da lažemo ljudi. I moramo da im kažemo da, kad to uradimo, da ljudi vide svetlo na kraju tunela, da vide jasnu perspektivu. Da, ali oni tada vide da mi kupujemo migove, a s druge strane slušaju da nemamo fond iz koga bi se naša deca lečila u inostranstvu, da nemamo banku matičnih ćelija, te nisam šta vide? Nisam razumeo. Dakle, šta ste time htjeli da kažete? Da ukinemo vojsku? Pa ne, kako pravimo prioritete? Pa pravimo prioritete. Ja sad ne mogu da otkrivam sve ono što predstavlja i vojnu tajnu, ali znate, morate da imate bar neku vrstu mogućnosti za sprovođenje policijskog nadzora nad nebom vaše zemlje. Ako vi mislite da mi to ne treba da imamo, da zemlja ne treba da ima kontrolu svog vazdušnog prostora, onda slobodno tako recite. Pa ali i deca treba da nam se leče, i građani treba da se leče. Pa šta sad treba da kažemo da ne treba da se leče? Ne razumem. Kako je to spojeno jedno s drugim? Znači, ako treba građani da se leče, onda da ukinemo to što nam deca idu u škole. Pošto je veći prioritet da se ljudi leče nego da deca idu u školu. Bližimo se kraju, ostaje još ili jedno jako... Ili da ne izdržavamo Narodno pozorište, ne razumem. Pošto deca treba da se leče. Pa to su sve problemi koje mi danas imamo i koje moraju da budu rešeni. Pa imamo sve te probleme, samo nisam razumeo šta je bio smisao pitanja. Nemojte se ljutiti. Znači, hoćete mi kažete da treba da samo lečimo ljude, zato što, jer nećemo imati nikada dovoljno ni da sve ljude lečimo, izlečimo. Smisao bio u tome kako pravimo prioritete, a vi ste na to odgovorili. Pravimo prioritete u svim oblastima, gledamo da budemo štedljivi, da budemo odgovorni. Ja mislim da ako neko ne zaslužuje tu vrstu kritike, onda je to Vojska Srbije koja se ponaša domaćinski odgovorno. Želim da pohvalim Vojsku Srbije i nešto da kažem u Ministarstvu odbrane. Samo uštede u potrošnji energenata su na nivou 25% ove godine u Vojsci Srbije. Zato što smo i nešto kasnije krenuli grejanje, ali mnogo više štedeli, a da nam se vojnici nisu smrzavali. Dakle, prosto borili smo se i trudili. Sad će se Ministarstvo odbrane u rebalansu svakako biti skinuto još novca, zato što smo mi uštedili novac i može da bude skinuto da bi nam bio deficit manji, da bismo građanima to rekli. Ja sam zbog te činjenice zadovoljan, ponosan. Na samom smo kraju i ja bih vas sad zamolila za ovu temu da budemo što koncizniji. Dakle, vama je Demokratska stranka negde krajem aprila kroz jedan autorski tekst njihovog potpredsjednika gospodina Rakića praktično poslala poziv za novi politički dogovor. Vi na taj poziv niste odgovorili. Jel možete sada da kažete kako se prema tom pozivu odnosite? Moj odgovor za sve u Srbiji je, mi smo politički protivnici, naravno. Ja veoma poštujem sve na političkoj sceni Srbije. I sam znam koliko sam grešio i na svojim greškama ponešto naučio bar. Najpre na svojim, a onda i na nekim tuđim greškama. Demokratska stranka je važna za politički poredak u Srbiji, kao što je važna i Demokratska stranka Srbije, i LDP i mnoge druge političke stranke. I mi želimo sa svima da razgovaramo o ključnim problemima, o ključnim pitanjima. Želimo da postignemo što je moguće šire saglasje o važnim problemima za državu Srbiju. Nikoga ne podcenjujemo, nijekome ne želimo da kažemo lošu reč, ali isto tako ne želimo od bilo koga da prihvatimo one vrste kritika koje zaista ne stoje i koje ponekad su i prilično besmislene. Istovremeno želim da kažem da nikada ni Srpska napredna stranka, ni bilo ko od nas neće podržati lične napade, napade na privatnost ili porodice bilo koga od naših političkih protivnika,
ali takođe nikada nećemo štititi one koji su duboko prstima u medu i koji su krali i pljačkali ovu zemlju, pa da ih štitimo zato što će nam politički suparnici pretiti saopštenjima ili teškim izjavama. To na nas neće uticati. Dobro, dakle prihvatate poziv Demokratske stranke za novi politički dogovor? Pa nije to pitanje, nemojte to na takav način da tumačite. Pa jednostavno je pitanje, jednostavno odgovorite. Ne, mi smo spremni o svemu da razgovaramo, ali sa svima smo spremni da razgovaramo. Nije to sa Demokratskom strankom. Sa svim strankama smo mi spremni o svemu da razgovaramo, ali se naravno zna ko je vlada, a ko je opozicija. Gospodine Vučiću, hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vama koji ste bili sa nama. Ovo je bila poslednja emisija u sezoni Kažiprsta. Do jeseni želim vam dobre misli i dobro zdravlje. Doviđenja.